Pa dobro, sigurno je jedna tvrda utakmica, mislim da je podla bodova najraniji rezultat, ali ono moram danas da kažem da suđenje nije bilo na nivou na kojem sam ja očekivao, mislim da nije bilo ravnopravno. Mislim da ovo je najlošije suđenje prema Gatu od kad sam ja došao u Gat i bukvalno videli ste sami koga da uzmem, bukvalno nijedan faul nam sudija nije dao danas, nijedan živi faul, ali dobro šta se radi, izgleda to tako mora. Ja ne znam, ako nekom Gat smetne, kažu, ako smetne nekom Nenad Lazović, vi možda želite mene izbaciti iz lige, ali vi izbacite gospodina Slepčevića na mene. Ja ne znam šta ljudi iz Saveza imaju protiv gospodina Slepčevića, šta gospodin Filipović ima protiv gospodina Slepčevića. Čovjek koji daje toliki novac, čovjek koji toliko ulaže u klub, vi njega maltretirate, vi njega izbacite iz lige, mene ne. Moji igrači nas od ovog ni više nisu mogli, ni se dozvolili više. Jako teška emotivna utakmica za nas, igrali smo kući, igrali smo, mogu tako kažem, sa direktnim konkurentom. Mislim da smo apsolutno danas zaslužili da osvojimo 3 boda. Dali smo go na vreme, primili smo kicks go, opet mali Stefan je pošteno i dobro dete koje nam je mnogo puta donao bodove, ne treba ga toliko kritikovati, bit će on pravi, ali mi smo posle toga imali 4-5 izglednih šansi, smo morali da damo go, nismo dali Božja volja, spremamo se dalje, matematika postoji, ja verujem u momke, mnogo puta smo se dizali, borit ćemo se, ostalo je Božja volja.